U našoj temi dana pričamo o akušerskom nasilju. Sutra kreće ženski karavan, razgovori sa pacijentkinjama, njihovim porodicama, o njihovim pravima. A u kontekstu akušerskog nasilja naši današnji gosti su Sonja Radivojević iz Beogradskog centra za ljudska prava i glumac i aktivista Bane Jetić. Dobar dan i hvala vam mnogo što ste ovdje. Sonja, da krenemo ovaj razgovor, da se setimo priče koja je pokrenula lavinu, a to je priča Milice Filipović iz Šapca koja je podelila sa javnošću svoje iskustvo. Šta se danas dešava sa tom pričom? Dokle se došlo sa tim? Dobar dan svima. Pre svega Sanja Radivojević, mala ispravka. Ja se izvinjam. Ništa. Dakle, krenulo je od Milice Filipović koja, evo sad se svi prisjećamo tog događaja, sama prvo na svojoj ličnoj Facebook stranici podelila ovo traumatično iskustvo i taj njen post potpuno neočekivano i za nju doživio ekspanziju. Kada podsjetimo gledalce, šta je ona tada proživala? Da, ona je objasnila da je početkom 2020 prve, čini mi se, prošla kroz jedan vrlo nehuman tretman u ginekološkoj akušerskoj klinici Narodni front, gde je kroz proceduru indukovanog pobačaja prošla potpuno sama, gde je u toaletu dočekala da se završi taj vrlo strašan čin za ženu potpuno sama, iako je više puta insistirala da je potrebna dodatna pomoć od strane zdravstvenih radnika. I zapravo mi smo svi bili prvo šokirani i s nekim nepoverenjem tu informaciju obradili, ali ona je vrlo brzo, kroz nekoliko dana, bila propraćena afirmativnim pričama o sličnom iskustvu od strane na hiljade žena drugih. Shvatili smo da mi moramo stati uz nju, kao i sve te druge žene. I tako je krenula spontano sva ova inicijativa, koju evo za sada zaista podržava veliki broj i ljudi iz kulture i umetnosti, aktivista, drugih žena koje su se pridružile ovom talasu. Shvatile su da od ćutanja nema ništa i da zajedno moramo da radimo na osnaživanju i podizanje svesti o ovako vrlo važnoj temi. Pričat ćemo o tome tokom razgovora. Samo mi interesuje koji je epilog te priče u slučaju Milice Filipović. Dakle, Milica Filipović pokrenula je u njeno ime pokrenute nekoliko pravnih mehanizama. Pred Ministarstvom zdravlja su svi okončani tako što nije pronađeno da je bilo propusta u radu. Zaštitnik građana je, recimo, utvrdio zapravo nije utvrdio da u njenom konkretnom slučaju bilo propusta, ali imajući u vidu sve ovo što smo svi zajedno kroz javnost konstatovali, utvrdio je da je neophodno menjati procedure, unaprediti praksu, raditi osnaživanju i zdravstvenih radnika i žena, što svakako ide u prilog celoj ovoj kampanji i aktivnostima koje zajedno provodimo. Da li išta promenjeno? A za sada ne, ali tu smo mi. To je ženski karavan da to pokuša da promeni. Tako je, ženski karavan i ova kampanja, ali i ceo projekat koji je podržao UN Women, a koji ima ideju da svi zajedno sednemo za okrugli sto sa predstavnicima vlasti i s Ministarstvom zdravlja, zaštitnikom građana, poverenicom, direktorima zdravstvenih ustanova, da vidimo gde su problemi. Mi ćemo izaći sa jednom ozbiljnom analizom koja će imati preporuke vrlo konkretne za njih i za pacijente šta treba da uradimo, pa možemo evo zajedno u godini ispred nas da nešto konkretno i uradimo. Bane, da čujemo od vas, vi ste glumac i aktivista, kako ste se vi povezali sa Beogradskim centrom i počeli uopšte da učestvujete u ovoj priči? Vi ste njima radili kampanju, o tome ćemo pričati naravno tokom razgovora. Šta je ono što vas je pokrenulo da pomognete? Pa mene je pokrenulo pre svega sticaju okolnosti kako to biva u životu. Na društvenim mrežama se pojavila ta priča oko svega onoga nisam prijavila, hashtag na mrežama. I sa prijateljicom smo, prijateljica i ja smo nešto na Twitteru pravili neke kao Twitter emisije na tu temu, odnosno na njenu inicijativu. Ja sam tad bio samo koordinator. Onda sam upoznao ove divne ljude iz BG centra i zaista samo na jedno pitanje, jel možeš nekako da nam daš neki savjet? Ja kažem, ne savjet, nakon gomile tih pisama, tih poruka, meni je bilo zatrpano sanduče. Kako su to pisma bile, odnosno poruke? Mučne, to su ispovesti žena koje su smogle snage da i meni i drugarici i ljudima iz BG centra priznaju kroz šta su sve prolazile u životu. Ne samo akušersko nasilje, nego su podelile sa nama sve svoje priče vezano za i porodično nasilje, i silovanja, i tako dalje. I kada smo kretali u ovu kampanju, tu, dakle, povratka nazad nema.
Znači, kada vas usisa tako jedna jaka priča, emotivna, tu jednostavno nema nazad. I moj odgovor je bio, ne postoji savet, ja ću sada da uradim sve što je u mojoj moći, da okrenem apsolutno sve telefone, da pokušam da animiram sve svoje kolege, prijatelje, ljude iz javnog života. I tako smo prošle godine napravili tu lepu kampanju i taj igrani video i posle toga i dokumentarni video sa ženama koje su pristale da pred kamerama govore o tome šta su preživele. I hvala u to ime za tu prošlogodišnju kampanju i Ceci Bojković i svima ostalima i sad ovima koje... Sad su tu nova lica, pričat ćemo o tome ko se uključio da pomogne. Sanja, koliko se žena vama javilo u Beogradskom centru nakon te priče koju je iznala Milica? Ja nemam tačan broj, ali zaista pričamo o stotinama žena. Ako ćemo da samo razmotrimo komentare koje smo dobili na društvenim objavama gde su žene govorile ja sam ovo prošla, istina, ovo se dešava, možemo da dođemo i skoro do broja od 1000 žena. Ono što je zanimljivo je da smo mi sproveli istraživanje. To je isto s podršku UN Women. Dakle, to je bilo, sprovođeni su dubinski intervjui sa 30 žena. Korišćen je onaj metod grudve snega, da vi krenete od jedne žene pa vas ona upućuje na druge koje su slično preživele. I svedočanstva koje smo s njihove strane dobili su zaista poražavajuća. Ja moram da kažem da je to jedna svojevrsna trauma koja se lančano prosto širila među nama. Vi plačete dok pričate sa tim ženama, toliko je zaista strašno. I radili smo jednu online anketu i podaci koje smo dobili jeste da svaka žena sa kojom su vodili razgovor poznaje bar 3 žene koje su isto proživele. Znači, ne da su svedočile, nego su kroz to prošle. To vam zapravo govori o koji obim žena je uvezan sa ovom temom, a ćute. I evo, kad smo krenuli, mi smo svi privatno počeli nekako međusobno da pričamo i shvatili da su to naše koleginice, roditelji iz parka, drugarice iz srednje škole sa fakulteta. I zašto ljudi, to je svesno se i Ceca Bojković rekla, zašto pobogu ćute žene na tu te, progovorite. I dakle, posle tog šoka, pa traume, sad je vreme za ono najvažnije, to je, dakle, ajde, zalečeni smo, tako reći, idemo na terenu da poučimo žene koje su njihove prava i da shvate da visok standard u zdravstvenoj zaštiti nije stvar prestiža ili dobre savremene države. To je nešto što vam garantuje pravni okvir ove države. I moramo da im prenesemo poruku, za to se borite. Vi dok ste tamo prepušteni ste sami sebi, ali niste bespomoćne. Vaše znanje, vaša informisanost je svojevrstan pritisak i recimo ako ima korektivan faktor na te zdravstvene radnike. Pa kad vi njima stavite izgled da znate i da ste upućeni vaša prava, kao i u mehanizme koje ćete koristiti ako dođe do kršenja istih, oni će se svakako negde dovesti u red, pa će se prisetiti aha, ovo je procedura, idemo po proceduri da bi se zaštitio od odgovornosti. Ko će biti tim ljudi koji će upravo o tim pravima govoriti tokom karavana? To je pravni tim Beogradskog centra za ljudska prava, kao i naše kolege koje su isto stalni tim Beogradskog centra za ljudska prava. Bićemo na terenu, ostvarivat ćemo neposredni kontakt sa svim tim ženama, spremili smo liflete, spremili smo materijal koji je vrlo prijemčiv. Tu će biti i kampanja putem društvenih mreža i Bane koji će sve to ispratiti, napravit će i video o tome. Bane nam daje jako veliku podršku i veter u leđa, povezao nas je, on će reći sa kim sve i bit će Bane, to Bane, ti si bio neka vrsta te spone između javnih ličnosti koje žele da pomognu. Kako je to izgledalo i ko učestvuje ovaj put? Ko se sve odazvao? Pa evo, Sanja je rekla ukratko kako je Ceca Bojković reagovala od te prve reakcije, čekaj, da li je moguće, do toga da mi se javljaju prijateljice iz privatnog života koje samo napišu jednu kratku rečenicu, ja sam ovo doživela. I onda imate odgovornost apsolutno i prema tome, bez obzira da li su to žene koje ja poznajem ili ne, to može apsolutno biti bilo ko. I zato sam ja negde jako srećan što konačno idemo napolje na ulice u sve te gradove da kažemo svim tim ženama koje možda ni nemaju vremena ni da gledaju televiziju, koje nemaju vremena da se informišu o svojim najosnovnijim pravima od momenta ulaska u porodilište do momente izlaska,
A ovu kampanju podržali su, evo, mi smo tek jutros onako zvanično krenuli po društvenim mrežama i hvala i vama medijima pre svega. Podržali su mnogi, i moja koleginica Jelena Stupljanin, Ana Mihajlovski, Staša Koprivica. Staša Koprivica, naravno, sigurno ću nekog zaboraviti, Vanja Bahilj, tako, dosta žene, i priključivaće nam se još, jer ovaj karavan će trajati mesec dana i imamo veliki broj žena. Vidjet ćemo da li ćemo da uključimo još neke momke u to, ali za sad je ovako simpatično da sam ja kao jedini feminista tu. Tako da, vidjet ćemo, jer ja, evo, već sticam okolnosti, znam na pamet i ja sva ta prava, sve te protokole, procedure, tako da za sad je okej to. Karavan kreće sutra, je li tako? Koji je prvi grad koji ste odlučili? To je Kragujevac, ako se ne varam. Sutra je Kragujevac. Bit ćemo u centru grada kod Krsta. Kragujevčani će znati gde je to tačno. Sutra smo tamo od 10 do 2, potom 21. sledi Niš, 26. Novi Sad, 3. oktobra Užice, Beograd je 10. oktobra i 12. oktobra Šabac, odakle nam je Milica Filipović, zato smo izabrali taj grad. To je početak. Mi ćemo se truditi da kampanju nastavimo, ali eto, dolazimo na lokal i želimo da im pronesemo poruke koje se tiču njihovih prava, ali ja moram da kažem, jeste ova kampanja pre svega okrenuta na ginekološko-akušerske klinike, ali ta prava o kojima ćemo pričati su univerzalna i važe za sve pacijente, tako da svi su vrlo dobro došli da se informišu, svi, i muškarci, i žene, deca, stari, dakle, tu smo za sve njih. Evo i za kraj razgovora, Bane, tvoje mišljenje, koliko je važan taj pritisak javnosti da se ovakve priče izguraju i da prosto se neke stvari promene? Dakle, ne samo da se priča o tome, nego da i oni na vrhu misle o ženama. Jako važan. I evo sad, svedoci smo poslednje 4 meseca kako stalno pričamo o tom menjanju sistema i o toj edukaciji, o svemu na tu temu. I mi se upravo trudimo da, evo, menjamo sistem, bez obzira na okolnosti. Dakle, da na sve više instance delujemo sa nekim malo jačim pritiskom, a da sa druge strane ljudi kojima smo okrenuti da pružimo pomoć, da njima nekako saopštimo na najelegantniji, najfiniji mogući način, ovo su vaša najosnovnija prava. Dakle, nikakav luksuz, nego vaša prava. Tako da u tom smislu pritisak javnosti, nazovimo ga tako, možda je preteška reč, ali da, javnost se treba pritisnuti, mora se držati svest stalno negde na površini. I da se nadovežem, izvini Bane, naravno, ne plašite se da insistirate, apsolutno, da vaša prava budu ostvarena tu na licu mesta, odmah sada. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru, puno sreće tokom ovog karavana. Hvala. Svakako pričat ćemo o ovoj temi ponovo. Hvala najlepše. Hvala vam.